Dobro večer i dobrodošli u Screen Sport. Nisu igrali minulog vikenda košarkaši, odložena je njihova utakmica sa Slogom u Kraljevu. Igrali su rukometaši, odbojkaši, nažalost, su izgubili. Fudbaleri Novog Pazara vratili se sa pripreme u Antaliji, tako da ćemo fudbalu posvetiti veliki deo ove emisije, a krećemo kraljicom sporta. Novopazarska atletičarka Sajma Murić osvojila dve zlatne medalje na dvodnevnom prvenstvu Srbije za starije juniore i juniorke u dvorani. Do najsjajnijeg odličija na tom takmičenju u Beogradu stigla je i Meira Mehmedović. Sajma Murić je prvog dana pobedila na 1500 metara vremenom od 4 minute 28 sekundi i 82 stotinke, što je državni rekord za mlađe juniorke i najbolji svetski rezultat u njenom godištu, dok je drugo mesto u toj trci pripalo Meiri Mehmedović sa 4.43.08, a 12. Olenki Nikolić sa 5.02.99. Kabir Ziljkić je prvog dana šampionata u Beogradu završio kao četvrtoplasirani na 1500 metara vremenom od 4 minuta 16 sekundi 75 stotinki, a Nikola Mijailović, Jahja Zukorlić i Samet Hadžić tim redosledom zauzeli su 8. 11. i 13. poziciju sa 4.19.70, 4.25.94 i 4.30. Drugog dana Murić je bila bez premca na 800 metara sa 2 minuta 17 sekundi 84 stotinke, dok je Mehmedović slavila na 3000 metara ostvarenjem od 10.17.08 ispred drugoplasirane Nikolice 10 minuta 23 sekundi 85 stotinki. Mijailović je došao do bronze na 3000 metara rezultatom od 8 minuta 58 sekundi 68 stotinki, a četvrto, osmo i deseto mesto osvojili su Ziljkić sa 9.12.71, Zukorlić sa 9.36.98 i Hadžić vremenom od 9 minuta 42 sekundi 76 stotinki. Nastavljena je rukometna Arkus Liga. Novi Pazar gostovao u sportskom centru Jezera u Kragujevcu, ekipi Radničkog. Domaćin slavio 29-24, iako su gosti na poluvremenu imali plus 2, bilo je 13-11. Bio je to duel 12. kola B grupe. Izabranici Hasana Memića su u prvom poluvremenu kontrolisali dešavanja na terenu i u nekoliko navrata bili na plus 2, ali je odlučila serija domaćina od 8-2 u periodu između 37. i 47. minuta. Maksimalnih 8 razlike Radnički ima u 52. minutu pri rezultatu 27-19. Najbolji u kragujevačkom timu bio igrač utakmice Miloš Baruđić sa 8 golova, sledili su ga Mihajlo Knežević sa 6, Stefan Stanojev sa 5, Ilija Bogdanović sa 4 gola. U poraženom sastavu po 4 pogotka postigli su Daniel Radisavljević, Aleksandar Stojanović, Sead Međedović i Zlatko Rakić. Radnički i Novi Pazar zauzimaju 5. i 6. poziciju na tabeli sa po 12 bodova. Pazar će u 13. kolu gostovati Rudaru iz Kostolca, dok će Radnički igrati protiv Crvene zvezde u Beogradu. Odbojkaši Spartaka pobedili su domaću ekipu Novog Pazara sa 3-0 po setovima 25-20, 25-13 i 25-19 u utakmici 14. kola Superlige Srbije. Meč u dvorani Pendik trajao je sat i 9 minuta. Ove sezone potpuno renovirani i prilično kvalitetni Subotičani najefikasnijih pojedinca imali su Aleksandru Tumbasu sa 10 poena, dok su po 9 dodali Dušan Nikolić i Davide Kovač. Mnogo toga se promenilo. Meni je drago da je ekipa reagovala kako je trebala od početka sezone sa Jungićem na primaču, koji se izuzetno posvetio tom elementu i sad ispada da mu je prolaz veći problem nego prijem, ali dobro, u svakom slučaju napredujemo, radimo, sviđa mi se što od nove godine izgledamo dosta bolje. Tome doprinosi to što smo konačno kompletni usled sitnih povreda, usled korone koja nas je zatekla, čak 5 igrača i dva člana stručnog štaba koji ni danas nisu s nama zbog toga, tako da svakakvih nedaća je bilo ove sezone, ali eto uspevamo da se nekako povežemo, da prikažemo dobru igru i u gostima, što nije bilo nama nešto preterano svojstveno prethodnih sezona i to me izuzetno raduje. Ova utakmica, pa mislim da je Pazar mnogo grešio. Pazar je ušao verovatno u utakmicu sa dosta pritiska da mora nešto napravi na ovoj utakmici, jer je jedna od poslednjih šansi i jasno se videlo da su momci u grču. Izuzetno mi je žao zbog toga jer ovde ima gro mladih momaka koji su zaista su pokazali ove sezone da mogu da budu superligaški igrači, ali mislim da im fali još samo iskustvo. To je bilo na utakmici prošlo kolo protiv Radnika, gde je bukvalno, ja mislim, iskustvo presudilo. Ista priča je bila kolo pre toga kad su igrali 3-2, izgubili, tako da želim im svu sreću u daljem toku takmičenja i da pokušaju da izbore bar to mesto za baraž, pa onda da sa nekom ekipom iz prve lige ukrste koplja i nadam se izađu kao pobednici. Najbolji poenter kod Pazaraca koji se nisu naigrali u dva ovo sezonska duela sa Spartakom bio je Samet Halilović sa 14 uspešnih akcija.
Pre svega čestitam ekipi Spartaka na zasluženoj pobedi večeras. Kao što ste i rekli, oni su obe utakmice ove sezone odigrali na visokom nivou protiv nas. Evo večeras videli smo kako funkcionišu u svim elementima na visokom nivou, pogotovo na prijemu. Dizač Ricardo je odlično razigravao svoje krajeve kada smo probali da zaustavimo njihovu sredinu. Znači, on je to video, izuzetan dizač. Jednostavno, mi večeras nismo uspeli servisom da ih poremetimo, da pomerimo njihov prijem i onda nismo mogli da im pariramo u bloku i odbrani. Oni su to uspevali protiv nas. Jednostavno, naši krajevi su napadali protiv dvojnog i trojnog bloka, tako da bilo je teško. Nije nam išao ni servis, jednostavno posle je bio i pad koncentracije, oni su dobro servirali, pogotovo iz skoka, precizno, bili su disciplinovani i čestitam im na pobjedu. Uspeli smo da se vratimo u tom trećem setu. Videlo se i na licima da imamo tu potrebnu energiju, međutim, kratkog daha. Oni su došli do svoje igre, jednostavno stoje primači blizu mreže i ovo što ste rekli, gađali smo Jungića, ali ja sam video da kroz prvenstvo je dosta napredovao. Dosta ekipa je njega gađalo, on je prethodnih godina igrao na poziciji korektora, jako dobro prima flot prstima, tako da probali smo posle i na Kovača, međutim Kovač je odličan primač. Kažem, u svim elementima nadmoćni večeras i zaslužena njihova pobjeda. Spartak sa 8 pobjeda i 6 poraza ima četvrti učinak u elitnom rangu, a Pazar je na posljednjem 10. mestu sa skorom 1-13. Novi Pazar će u 15. kolu gostovati Radničkom iz Kragujevca, dok će Niš biti domaćin Spartaku. Niš, da, idemo na gostovanje. Dobili smo i kući 3-0, uz njihovo izuzetno bledo izdanje tada, a naše dobro, nadam se da će isto tako da bude i za vikend. Mislim da je svaka sezona za sebe onako i kvalitetna i posebna u smislu da prošle godine smo imali izuzetno kvalitetno prvenstvo sa dosta povratnika iz inostranstva i pričalo se da 10 godina nije bilo toliko kvalitetnog takmičenja kao prošle godine, a eto opet i Vojvodina je nekako lako uzela titulu, ako sve saberemo i oduzmemo. Mislim da ove godine neizvesnije, samim tim je i zanimljivije. Ima puno ekipa koje se bore za to, da kažemo, drugo mesto. Tu je Ribnica koja je izuzetno veliko iznenađenje ove sezone, tu je Radnički Kragujevac koji po imenci ima izuzetno jaku ekipu. Tu smo i mi u toj borbi kao neko koje je to godinama već stasava kroz Superligu i dolazi do nekih rezultata. Tako da jednostavno mislim da je ove sezone, uz sve to što nas je zateklo i određene pauze i koronu i polako isključenje jednog, drugog, pa trećeg tima, pa se prvi vraćaju, drugi se vraćaju, mislim da ne možemo da budemo nezadovoljni onim što se prikazuje na terenu ove sezone. Zaista, bilo je gro lepih utakmica, gro utakmica koje se odigravale u 5 setova, gro setova koji se završavaju na 30-28, tako da mislim da publika ima šta da vidi, iako je nema na tribinama, za čime izuzetno žalimo, pogotovo ovde u Pazaru, to je uvijek bilo jedno veliko, mislim, jedan veliki vetar u leđa momcima iz Pazara i zaista je bilo miline igrati ovde pred punim tribinama, a sad cela ova situacija nas je malo zatekla, nadamo se da će prođe i da ćemo iz toga da izđemo jači. Očekujem da pružimo bolju igru. Radnički je apsolutni favorit, mi nemamo šta da izgubimo u Kragujevcu, znači mi ćemo raditi maksimalno ove nedelje, pripremamo ćemo se i za taj meč i za naredne mečeve protiv Niša ovde i protiv Borca iz Starčeva. Borac je izgubio na svom terenu od Partizana, tako da još smo u igri, moramo dobro da razmislimo gde to škripi, da probamo na trenizima da to ispravimo. Protiv Radničkog, kao što sam i rekao, znači idemo u Kragujevac maksimalno da odigramo i da taj meč iskoristimo za naredne meče. Najveći deo Screen Sporta posvećen fudbalu. Jako malo ostalo je do nastavka takmičenja u Superligi Srbije. Novi Pazar je završio dvonedeljne pripreme u turskom letovalištu Antali. Odigrano 6 kontrolnih utakmica, neke impresije iz Turske. Preneće nam povratnik i sigurno jedan od najmlađih kapitena u istoriji Novog Pazara, Sead Islamović. Seade, dobrodošao u matični klub i kako su ti onako prve impresije posle povratka? Pričali smo te kad si stigao, sad si imao priliku malo i da radiš s momcima. Nekako si za
ovu svoju 21 godinu uspeo da vidiš tri potpuno drugačija Nova Pazara. Prvo, onaj prvi tim gde je bio okrenut mlađim selekcijama, gde nije bilo dozvoljeno ni registrovanje igrača. Nakon toga, kad si došao kao pozemljen igrač prvi put iz Surdulice, igrao u jednoj dobroj prvoligaškoj ekipi, sad si tu sa Novim Pazarom u Superligi u žestokoj borbi da se izbori opstanak u društvu najboljih. Kako ti se čini ova priča? Pa bolje vas našao, Miljane, pozdravljam tebi i sve gledalce regionalne televizije. Pa jeste, u pravu si, totalno te različita stanja sam zatekao u Novom Pazaru i mogu reći da je ovo stanje po meni možda i najbolje koje sam zatekao. Pripreme Antalije su prošle stvarno fenomenalno za sve, pričam za sebe i za sve ostale igrače, jer hvala Bogu pre svega nije bilo povreda, svi su prošli onako kako treba, sve je bilo fenomenalno, krenuši od smeštaja do uslova terena, uslova vremena, naših igara, našeg stava prema utakmicama, sve je bilo stvarno fenomenalno i mogu samo da prenesem pozitivne utiske iz Antalije i nadajući se da ćemo sve to što smo radili u Antaliji da prenesemo sad u toku sezone. Da se malo osvrnemo na ove kontrolne utakmice, uglavnom ste imali vrlo snažne rivale. Na samom početku Šljonski iz Vroclava, ekipa koja je četvrta u vrlo jakoj poljskoj ligi, ekipa puna kvalitetnih poljskih igrača i internacionalaca. Imali ste rezultat 1-1 do jednog perioda, međutim u finišu ipak ekipa iz Poljske je stigla do triumfa. Kakva je bila ta prva utakmica? Obično su one prve test utakmice i nekako najteže dok se malo i adaptirate i na uslove i sve ostalo. Pa jeste, ekipa dosta jaka, oni su već bili u nekom jeku, već su bili pri kraju tih priprema i to. Kažem, su bili šampioni Poljske pre 8 godina. Da, stvarno ozbiljan klub. A mi smo onako tek stigli sa priprema, to nam je bio prvi dan umorni onako od puta i od svega, tako da nas je malo uhvatilo, da kažem, nespremno, a i tražili smo se sami, tražili smo jer smo se tek smo se upoznavali svi, Minova i Lije sa novim šefom i to jest sa novim stilom igre koji šef traži, tako da ta prava utakmica je bila neko traženje, ali možemo reći da nije bila uopšte loša provera, jer je s obzirom da je tim, kao što si rekao, bio šampion pre 8 godine, da je preozbiljan klub. Zatim Sileks, Makedonska liga, sigurno po kvalitetu je nešto slabije od elitne divizije Srbije. Sileks je tu kao tim koji ima veliko iskustvo igranja u najjačem makedonskom rangu. Slavili ste rezultatom 1-0. Kako se ja dovoljim tom pro? Pa tu smo odigrali baš dobru utakmicu. Tu je šef tražio neke naše neke zahteve koje smo ispunili, tako da smo bili zadovoljni i igrom i rezultatom na kraju. Ta utakmica je bila onako prva, da kažemo, da krenemo onako, da igramo ono što hoćemo, što šef traži i kakvu igru mi hoćemo. Eto, kada je makedonski fudbal u pitanju, na osnovu Sileksa, kakve si zaključke doneo? Tehnički, taktički, gde su, recimo, u odnosu na naše klubove? Pa, u odnosu na naše klubove, Sileks je dobra ekipa, dobro se pokazao. Posle se ispostavilo da su oni igrali s Partizanom, isto u egalu, do nekog 65. minute. I mogu da kažem da je to dosta slabljena ekipa, možda u rangu neka sredina tabele u našoj ligi, tako nešto, prilike. Znači, bila je vrlo kvalitetna provera, u svakom slučaju. Jeste, dobro utakmice je bila. Onda su naišle dve vrlo ozbiljne utakmice. Arsenal Tula, verovatno i najozbiljniji test. Izgubili ste rezultatom 1-0. Imam se priliku da nešto pogledam od te utakmice na zvaničnom sajtu i na internet stranicama ekipe iz Rusije. Čini se da u pojedinim momentima nije to izgledalo uopšte loše. Pa nije. Ekipa je stvarno ozbiljna. Takmiči se u Premier ligi Rusije. Onako, igrači kao sami su stvarno ozbiljni. Vidi se razlika, vidi se konkretnost u tim igračima. Stvarno su ozbiljna ekipa. Mi smo izašli onako jako čvrsto, spremni i da se nadigravamo sa njima, što smo i pokazali na utakmici. Na kraju primili smo taj gol koji je, evro gol koji je... Da, zaista, 30 metara. Da, iz prekida, a
imali smo i mi svoje šanse koje nismo iskoristili. Ima, tako mi ćemo da, i Vukajlović neki šut, čini jest, mi se. Imali smo par dobrih šansi, stvarno. I nadigravali smo se sa njima, pogotovo u drugom poluvremenu smo imali isto par ozbiljnih šansi. Ali eto, taj šut je odlučio. Taj Eurogol, stvarno Eurogol. I kako se zove, zadovoljni smo na kraju igrom našom i našim, našim stavom prema utakmici našoj. Tako da, eto, ta utakmica je bila dosta, dosta dobra. Zadovoljni smo bili. Samo rezultat nije bio, nije nas ispratio, ostalo je stvarno bilo sve kako treba. Sigurno odlično iskustvo i na neki način možete da se izmerite sa igračima koji igraju u top Ruske lige, sigurno među 7-8 najjačih u Evropi, dakle u jednoj od vrhunskih liga. Šta je ono gde su oni ispred? Gde mi tu kaskamo u odnosu na igrače takvog jednog kluba? Pa, sad, čini mi se pre svega da su tu ti uslovi. Krenuo si od finansijskih pa do nekih drugih, ali mislim da su ti uslovi nekako, jer Rusija je dosta i ozbiljnija država, da kažemo, od naše. Oni su dosta jači što se tiče tih financija i svega toga, ali dosta su konkretni, dosta su jaki fizički. Ta fizička sprema možda je i presudna u tom kvalitetu, jer dosta su igrači na tom nivou, čini mi se, fizički spremniji od ekipa iz naše lige. Eto, mogu da kažem možda ta fizička sprema. Uh-huh. A da ne pominjem te, kao što sam rekao, uslove koje... Koji posle dovedu do svega ostalog. Imali smo priliku u Silexa da gledamo na Areni Sporta, imali smo priliku da na YouTube kanalu Slovana iz Bratislave gledamo meč protiv najuspešnijeg slovačkog tima svih vremena. Ekipa za koju igra jedan od njihovih najboljih igrača ikada, Vladimir Vajs, koji igrao i za Manchester City i za Espanjol. Čovjek koji igrao ozbiljan futbol, ozbiljnim ligama, gotovo 100 mečeva u reprezentaciji. Ekipa koja ima i jednog mađarskog reprezentativca, Davida Kolma. Tu je Mohamed Rašala, odličan napadač iz Maroka. Ostalo su uglavnom bivši ili sadašnji reprezentativci Slovačke. Oni su i vodeći tim u tom prvenstvu, oni su i zvanični šampion. Odigrali ste vrlo dobro, dali ste jedan gol, mogli ste još nekoliko, istina. Imao i drobnjak svojih blistavih trenutaka, na kraju 1-1. Vreme vam nije išlo na ruku kad je ta utakmica u pitanju. Pa jeste stvarno, pogotovo prvi 20 minuta je bilo stvarno skoro nemoguće za igru. Dosta utakmica u tom periodu kada smo igrali je otkazano baš zbog tih istih vremenskih uslova, ali eto, sud je odlučio da utakmica može se igra. Dobro smo im parirali, mogu da kažem. Takođe, slična ekipa kao Arsenal Tudor stiče tih fizičkih karakteristika. Oni su još bili konkretniji, znači kod njih nije bilo kruženje puno lopte, nego samo dubina, konkretnost i dosta su otvorili šansi. Iznenadili su nas u par navrata, ali smo se dobro držali, mogu da kažem, takođe da pohvalim našeg golmana koji je imao par izvanrednih intervencija. Ali, eto, dali smo taj gol, mogli smo, kao što si rekao... Imali ste 200 tine, si se jednu, još jedno isto mesto su pogodili, praktično. Jeste, imali smo, i to na 0-0 je bilo u prvom poluvremenu. Tako da videli smo da može da se igra protiv tih ekipa. Ta ekipa je možda sličnih karakteristika kao naših, kao naše ekipe koje su u vrhu tabele. Tako da možemo da kažemo da možemo da se nosimo sa tim stilom igre. Tako da, eto. Zadovoljni smo i sa tom utakmicom. Naredni meč protiv mlade ekipe Vorskle, protiv njihovog rezervnog tima do 21. godine, na neki način je bio prilika da Radoslav Batak pruži šansu i onima koji možda trenutno baš nisu u prvom planu, da oni počnu utakmicu i da vidi na koga sve tokom dugog proleća može da računa. Pobjeda od rezultatom 5-0, onako posebno lepo što je i najmlađi član vaše ekspedicije postigao gol na toj utakmici, mladi Semir Alić. Nakon toga Šahtjor, bez obzira što je rezervna ekipa, dovoljno je reći, Šahtjor Donjeck, pobjeda od 2-0. Najprej reci, kakav je pristup uopšte utakmici protiv nekog rezervnog ili mladog tima? Kako se pripremate za tu utakmicu? Imali nekog drugačijeg klika u glavi ili se pristupa onako kao jednoj sasvim normalnoj prijateljskoj utakmici? Na te dve utakmice ste postigli 7, niste primili ni jedan gol, što je jako dobro pred Crvenu zvezdu. Pa jeste, to je baš dobro za naše samopouzdanje, mogu da kažem, pre svega da damo na dve utakmice 7 golova, da ne primimo ni jedan gol.
kao što kažu, da se pokupe sa ulice, nije lako dati, dati 7 golova u dve utakmice, a ne primiti ni jedan. Tako da mogu da kažem da smo u nekoj dobroj formi, uzlaznoj formi. Što se tiče pristupa same igre, samoj utakmici, šef nas je tako naterao da se usredsredimo kao da je prvenstvena utakmica, da ne smijemo da se opustimo ni minut, znači utakmice, da uđemo jako u utakmicu i da tokom cijele utakmice držimo koncentraciju. Mogu da kažem da su u toj utakmici protiv Orsle momci odlično, izvanredno odigrali stvarnu utakmicu, iako su protivnici bili mlađa, to jest drugi tim, mlađa ekipa, stvarno su odigrali fenomenalno. Mogu da kažem da pohvalim mladog Semira Alića koji je takođe postigao gol. Ti najbolje znaš šta mu to znači. Jeste, sigurno. To znači stvarno i znači će mu u daljem napretku njegovom. Novi Pazar onako dosta renovirao igrački kadar, u svim linijama neki novi igrači, po bokovima će momcima koji su i do sada igrali na tim pozicijama sada konkurisati i Pešukić koji je stigao iz Partizana gde nije imao realno pravu šansu, ali je doprineo tituli budućnosti, sasvim sigurno u Crnoj Gori. Tu je Blagojević, momak iz Zvezdine škole koji je igrao za Grafičar po suprotnom boku. Onda u veznom redu dosta novih igrača, naravno ne igraju svi na istim pozicijama, ali tu ste ti, Kiković, došao je i Mijić, vratio se u Novi Pazar, sigurno odličan igrač, Stojiljković koji je takođe nagovestio da bi po boku trebao da bude veliko pojačanje, poslednja akvizicija je i bivši napadač Mačve i Partizana, stigao je dakle i Petar Gigić. Da li je s nekima si igrao i trenirao više, s nekima manje, pošto nisu svi istovremeno došli tu, kakav su utisak ostavili na tebi? Pa kao što ti rekao, s nekima sam više, s nekima manje se upoznao. Mogu da kažem da sa momcima sa kojima sam imao više vremena se upoznavam, da su to stvarno pre svega odlični momci. Da, i Kojić je tu štoper, da ne zaboravi. Da, Kojić. Da su to odlični momci pre svega, a i takođe da su odlični igrači koji mogu dosta da prinesu ka našem cilju koji je opstanak. Sa momcima sa kojima sam se manje upoznao, mogu da kažem, eto, reči hvale, ne mogu još da kažem ništa konkretno, ali eto, da im poželim sreću i njima i momcima koji su došli pre i tu smo ka istom cilju, to je opstanak, tako da nadam se da ćemo zajedno da budemo jači. Kako će fudbal Novi Pazar igrati na proleće, po tvojom mišljenju, onako lepršav ili će ipak onako rezultat biti u prvom planu, a lepota igre kad i kako bude zatrebalo? Pa, znate kako, šef i na pripremama tražio rezultat, što znači da je u prvom planu rezultat, a naravno da ćemo da se trudimo da igra bude što lepša i da ide nam u korist, da bude lepa i za oko, a i za rezultat. Na nekim utakmicama, u stvari na gotovo svim ovim ozbiljnim kontrolnim utakmicama, ti si se kao tandem iza Mića u tom centralnom veznom delu, po bokovima bi trebalo da deluju Stojiljković i Tomić, ispred Agan Spahić, kako se čini? Pa čini mi se da je ova ekipa dosta uklopljena, s tim što imamo dosta igrača koji su u konkurenciji, jer sezona je stvarno duga i imamo dosta igrača koji konkurišu na, kao što ti rekao, dosta igrača na istoj poziciji, tako da, eto, čini mi se da je ekipa dosta ravnomerna, da svako može da uskoči i da odradi jednako dobro posao kao što trenutno taj koji u prvih 11 radi. Sa nepunih 18 godina si počeo da igraš za seniorski tim Novog Pazara, sada već si 3 pune godine na velikoj sceni, imaš 10 utakmica i u dresu radnika u Superligi Srbije. Koliko sad Islamović drugačiji igrač, recimo, odnosno na 2017. Da li je zadovoljan stepenom kojim napreduje? Pa uvek može bolje, tako ja kažem, i uvek težimo ka nečem boljem, ali eto, čini mi se da sam napredovao što se tiče psihičkog plana, fizičkog takođe, tako da eto, treba mi sad neka konstantnost da bi, što se kaže, napravio još jedan korak više koji ću, nadam se, napraviti uskoro, ali eto, zadovoljan sam, hvala Bogu na svemu,
ali eto, uvijek može bolje. Mnogi su odahnuli kada je Senas posle 45 minuta Sedi Slamović izašao iz igre na utakmici onoj protiv Radnika ovde na Gradskom stadionu gde je bila podela bodova. Kako je bilo igrati protiv Novog Pazara? Pa čudno. To je bio prvi put da ja igram protiv Novog Pazara posle mog odlaska. Nekako je bilo čudno, osjećao sam se kao kod kuće, bukvalno tako sam se osjećao, tako sam igrao. Jer to je moja kuća, to je moj stadion, ja sam tu odigrao sve najbolje utakmice, tako da... Jesi iznenadio kad si zamenjen na poluvremenu? Pa jesam, mogu da kažem, jesam, jer zadovoljan sam kako sam odigrao, zadovoljan sam svojom partijom u tom poluvremenu, ali trener je tako odlučio na taktičkom planu, ali eto, bilo je lijepo igrati stvarno u kući. Za malo sam postigao taj gol, eto, bolje što nisam. Da, ispostavilo se i za tebe da je bolje što nisi, jer sad bi morao da nadoknadiš još dva boda negdje s klubom. Žalim na stranu, Radnik, 9 na polusezoni, 27 bodova, to je 9 više od timova koji su u zoni ispadanja. Dakle, na izgled, na prvi pogled, onako neka mirna zona, međutim, 2-3 dobre ili 2-3 loša rezultata mogu da vas pošalju gore ili spuste dole za 3-4 mesta, tako da, verovatno, ni u tvom bivšem klubu još uvijek ne mogu sa sigurnošću da kažu da su prebrinuli neke brige. Kad gledamo kako ste izgledali jesenas, dominantan je pučinku bio Milan Makarić, međutim, imali ste 15-20 igrača koji su gotovo ravnopravno konkurisali za sastav, dosta njih igrali u Novom Pazaru, Bogdanovski, Jović, takođe, bilo je tu iskusnih igrača, Lukić, zatim Pejčić koji gazi u velike četvrtu deceniju u veznom redu, zatim Oreščanin, Danovski, u veznom redu gde si ti igrao, zaista dosta igrača imao Radnik. Međutim, moj je utisak, a i mnogih koji prate fudbal, da si mogao da dobiješ više prilika od ovih 10 utakmica u ove dve sezone. Pa, jeste, ja sam... Zbog toga se na kraju krajeva, to je bio neki od glavnih razloga što sam se rastao sa njima. Zato što, eto, nisu nam se podudarili ciljevi, ali eto, naravno, želim sve najlepše, sve najbolje u nastavku sezone i da ispune taj cilj, to je opstanak. Što kažeš ti, stvarno je liga jako jednaka, dosta je ujednačena, tako da nisu ni oni još u toj mirnoj luci. Jedan, dva, tri rezultata, loše i odmah si dole, tako da želim im stvarno sve najbolje. Rastali smo se na jedan dobar način i mogu da kažem sve najbolje o tom klubu, stvarno. Da si mogao nekog da dovedeš Surdulis u Novi Pazar, koga bi doveo? Pa eto, pomenuo si Milana Makarića kao najboljeg strelca ligije, njega bi voleo da dovedem kada bi mogao. Jefim Pavlov? Pa i on je takođe, odličan momak i odličan igrač. Dosta njih kad smo dolazili u Pazaru su izrazili želju da dođu u Pazar nekad kad bude bilo prilike, jer stvarno im se svidao grad i klub. Bogdanovski, Jović, kakve su uspomene poneli iz ovog Pazara? Odlične, stvarno su... Često smo pričali na tu temu i samo reći hvale mogu da kažu i za klub, i za grad, i za ljude u gradu. Pre svega futbolsku sredinu, verovatno, teško će ne ići na takvu futbolsku sredinu. Teško, stvarno, pored Partizana i Zvezde, možda Vojvodine, Novi Pazar je tu negde sa njima što se tiče te futbolske sredine. Sećaš se bukvalno kao igrač, svi poznaju, pozdravljaju što kažu oni. Osjeća se kao igrač u tom gradu, što ne mogu da kažu za neke druge gradove gde su igrali i druge klubove. U nedelju u 13. sati gradski stadion Crvena zvezda, nažalost, bez publike, opet izostaće taj pravi sportski ambijent, ali TV kamere, Arena Sport, imaćemo priliku svi da pratimo Novi Pazar. Kako će izgledati ovih 7 dana do te utakmice? Šta ono što vas očekuje do nedelje? Pa spremamo se onako kako mislimo da je najbolje, odnosno kako stručni štab misli da je najbolje. Spremit ćemo se onako kako mislimo da je najbolje. I zadovoljno fizički kako izgledate trenutno? Jesmo, stvarno odigrali smo svaku utakmicu, nam je bio fizički, naš fizički performans na jednom zavidnom nivou, što se i videlo, pratili ste, tako da nismo zaostajali sa fizičkom spremom. Stvarno sve je bilo fenomenalno i sa te strane.
Crvena zvezda nedelja, nisi igrao za Radnik protiv Crvene zvezde, tu si utakmicu, ako se ne varam, pratio s klupi, izgubili ste 4-1 u Surdulici, ako se dobro sećam, kako su utisak ostavili na tebe, onako, gledajući ih direktno na terenu, šta je ono gde su najjači, šta je ono što morate po svaku cenu da sprečite i da ne dozvolite Crvenoj zvezdi da nametne u nedelju ovde? Pa mogu da kažem da su možda trenutno najozbiljniji klub u našoj ligi, što i pokazuju rezultatima. Trenutno je tako kako jeste. Zvezda je stvarno najdominantniji klub. I što se tiče tih financija i svega, oni su postavili lestvicu više. Tako da opasnost vreba sa svih strana, mogu to da kažem. I kada sam pratio utakmicu, kada sam bio u konkurenciji, da su stvarno na svim poljima, na svakoj poziciji onako prejaki, da svako može da odgovori na ono što traži njihov šef Dejan Stanković, tako da bit će teško, ali imamo taj respekt prema njima, ali naravno tražit ćemo svoje šanse i nadamo se najbolje. Zborit ćemo se, vidjet ćemo. Imalo ovde sjajnih rezultata protiv Crvene zvezde u prošlosti, i protiv Crvene zvezde i protiv Partizana i tekako. Verujemo da će se nešto tako desiti u nedelju. Crvene zvezde tokom prvenstva, uz brojne internacionalce kojima u svojim redovima, uspjela da afirmiše i neke mlade igrače, tako da su generalno napravili dosta dobar posao u jesenju polusezoni. Imaju 9 bodova više u odnosu na najbližeg pratioca Partizana. Da li misliš uopšte da je prvenstvena trka što se šampiona tiče odlučena ili može još uvijek da bude interesantno? I kakav utisak su ostavili ovi ostali timovi iz gornjeg dela tabele? Mislim tu naravno i na Čukarički, i na ekipu Vojvodine, na Subotički Spartak koji je po meni najprijatnije iznenađenje ove sezone. Dakle, koliko oni zaostaju trenutno za Crvenom zvezdom i može li neko od njih, pre svih Partizan ili Vojvodina, da možda ih ugrozi do kraja? Pa, kao što sam rekao pre, prvenstvo je dosta izjednačeno, ali Crvena zvezda je nekako, kao što rekao, podigla tu lestvicu, možda za neki nivo više. Mislim da Partizan može da imperira i da još nije gotovo, da ti 9 bodova mogu da se stignu, da nisu nedostižni. Sa druge strane, Vojvodina je takođe pokazala odličnu igru, odlične rezultate, osvojivši kup i sve te igre. Spartak takođe je jedna odlična ekipa, što kažeš ti, da je stvarno... Proletar Novi Sad je meni isto prijatno iznenađenje ove sezone, nisam očekivao baš ovoliko bodova od njih, moram da priznam. Jeste, sigurno. Znači, ekipa koja ima toliko mladih igrača i tako dobre rezultate, i na mene su ostavili stvarno prijatno iznenađenje, ali mislim da još nije gotovo prvenstvo, da ima tu još da se igra, da ima tu još znoja da bude, da bi oni osvojili prvenstvo, bez muke. U zoni ispadljenja trenutno napredak Inđija ima po 18 bodova, 16 ima Rad, Zlatibor 15, Mačva 14, Bačka 11, možda ova dva ili tri tima koja zauzimaju tri poslednja mesta deluju kao i, pa ne mogu da kažem, gotovo sigurni putnici u niži rank, pošto ispada čak 6, ali u dosta su teškom položaju. Novi Pazar i Javor su iznad 21 bod, Metalac, Mladost Lučani 25 i 26, sigurno da nisu prebrinuli sve brige, kao i Voždovac, Radnik i TSC koji ima 27 bodova. Eto, TSC možda manje bodova nego smo očekivali, imali su sjajan početak sezone, pa jedan težak period, pa opet na kraju su osvojili neke bodove i tu su gde jesu. Onako gledano, možda čak i desetak timova se bude borilo za opstanak na kraju. To je ono što, pretpostavljam, bi odgovaralo i Novom Pazaru. Što više timova nije sigurno, što više timova mora da strepi, to je sigurno i regularnost takmičenja veća. Jeste sigurno, dosta timova je u toj konkurenciji, jer dosta ekipa ispada ove sezone, tako da niko nije siguran i neće biti siguran do skoro samo kraja prvenstva. TSC si pomenuo, stvarno, i za mene iznenađenje, jer su igrali kvalifikacije za Evropu i za to što znamo svi kakav je to klub, na kakvom nivou su trenutno, da je stvarno ozbiljan klub, ali eto, rezultati im nisu išli na ruku. Takođe, nas je sve pogodila i ova iznenadna smrt njihovog šefa, možda je to uticalo, ali to se desilo pri kraju, ali eto, da to ne izostavimo, ali eto, tako da sve ekipe su tu negde. Biće čupavo do kraja, kako kažu. 4 teška kola na startu proleće. Crvena zvezda pa Partizan, onda dolazi Radnički Niš, koji je, evo, već poslednjih nekoliko sezona stalno u tom top 5, što se u stalnom top 5 što se tabele tiče, i onda idete Javoru, koji će, eto, možda se i on boriti za opstanak do samog kraja. Neće biti lako.
Pa neće sigurno, ali eto, možda i bolje što su nam tih nekoliko kola, da kažem, težih nego ostali, da eto, prvo Zvezda, Partizan, Niš, Javor, nije ni malo lako, ali eto, probat ćemo da izvučemo najviše iz ta četiri kola i eto, da probamo ono što je do nas, dati sve od sebe, ispuniti ono što se traži od nas i eto, nadati se uz Božiju pomoć da isčupamo što više bodova. Ono što me zanima da uporediš ove dve svoje superligaške sezone kada je kvalitet takmičenja u pitanju. Naravno, dosta je specifičnosti i dosta je stvari koji mogu da utiču na to da svi mogu da realno prikažu ono što možda mogu u tom trenutku. Pre svega mislim na pandemiju koronavirusa, na nedostatak publike, to posle uslovi još neke dodatne probleme. Naravno, mnogo utakmica, mnogi timovi su igrali bez nekih igrača zbog bolesti, ali kad pogledaš takmičenje, 19-20 u odnosu na 20-21, kakav je kvalitet? Da li je otišao gore ili se spustio dole? Pa samim tim što su produžili, to jest što su proširili ligu, kvalitet je možda malo i opao, mogu da kažem slobodno, ali takođe i dalje sve što se kaže na nož, bukvalno svaka utakmica je priča za sebe, svaka utakmica je jaka na svoj način, tako da mogu da kažem da je kvalitet, da je naravno Superliga dosta jača od prve lige, ali da je možda kvalitet opao nego što je bio pre. Eto da kažem, jer u samo to proširenje lige, možda je zbog toga kvalitet lige malo zakazao, eto da kažem. Eto, možemo da pogledamo Hrvatsku ligu koja ima 10 ekipa, to je bukvalno dosta jača liga od naše. Tako da, eto, što manji broj klubova, to jači kvalitet lige. Kako je ova liga za mlade igrače? Pa dobro, mogu da kažem da je odlično za mladog igrača da bude neka možda odskočna daska, pogotovo ovo novo pravilo bonusa može da se iskoristi, naravno, za mladog igrača koji možda ne bi igrao da nije tog pravila i eto, može da se iskoristi na odličan način. Čini se da ima dosta mladih talentovanih igrača. Mislim da će i onaj ko slabije prati futbal nabrojati 15-20 momaka koji su skrenuli pažnju na sebe iza različitih klubova tokom jeseni. Eto, imamo priliku da gledamo da, recimo, timovi poput Voždovca u prvi plan guraju igrača koji su rođeni 2003. godine. Dakle, momci još praktično kadetskog uzrasta. To je, s jedne strane, dobro, s druge strane, opasnost. Može da se izgori, sigurno. Pa jeste sigurno, ali možemo vidjeti takođe, kao što je jedan Voždovac koji ima prostora da gura te mlađe igrače, ima prostora da daje sebi za pravo da... Ima i takvu politiku kluba. Da, naravno. Imaju takvu politiku kluba da zarade na njima, naravno, da takođe Proleter, Voždovac, Čukarički, oni imaju svi prostora jer su u gornjem delu tabele i onda mogu da daju sebi za pravo da guraju što više mladih igrača. Ja lično mislim da je to odlična politika kluba, da treba da se da, naravno, igraču koji zaslužuje šansu i da će to da im se vrati, što možemo videti rezultate, da im se vraća, da imaju dosta jakih transfera, da imaju dosta dobrih obavljenih poslova što se toga tiče. Inače, Novi Pazar je nedavno dobio novo rukovodstvo, Ismet Kurtanović je novi predsednik. Na toj izbornoj skupštini najavili su dosta aktivnosti tokom zime i eto, videli smo te aktivnosti. Govorilo se da će se na pripremu Ulcinj, ipak je bolja varijanta definitivno da se ide u Antaliju, ozbiljnije provere, ozbiljnije kontrolni mečevi, možete realnije da vidite sliku gde se nalazite, bolji uslovi za pripreme, bolji tereni i sve ostalo što ide. Došli su novi igrači, eto sad ta celina deluje ozbiljnije nego što je to bilo jesenas. Da li ste zadovoljni kako sve to funkcioniše što tiče odnosa igrači uprava? Da li je sve korektno, da li sve ide onako kako treba u jednom dobrom smeru da bi se izborio opstanak? Pa sve je novo, kao što je rekao, nova uprava, novi predsednik, dosta novih igrača i samim tim ja sam došao uz tu novinu, tako da ne mogu sad da kažem baš te neke utiske, pošto tek se upoznajemo i sve, ali sad za sad je stvarno fenomenalno krenuši od tih priprema, kao što si rekao, mnogo je bolja varijanta Antalije, to su nam omogućili ljudi, trebamo biti zahvalni naravno na tome upravi celoj, što nam je omogućilo tako dobre uslove da se spremamo sa najboljim ekipama, jer nije isto spremati igrati u takmicu sa Slovanom,
ovaj, Bratislave i da. Uz dužno poštovanje, naravno, naravno želim naravno. Opšte da pocenimo bilo kog protivnika, ali da. Da bi se tekla realna slika, mora se imati i kvalitetan sparing rival. Naravno. Znam da trenutno si preokupiran onim što sledi na proleće. Novi Pazar, igre, opstanak u ligi. Koji su još neki ciljevi koje Sead Islamović postavi ispred sebe u futbolu? U futbolu? Pa eto, trenutno mi je onako samo korak po korak da idem. Znači, ovaj, sad mi je samo Crvena zvezda i kako ćemo da, da se spremimo za nju. Onda Partizan, pa Niš, znači korak po korak. Ne želim da gledam nešto puno ispred sebe, da ne bi, da se ne bi spotakao na neki stepenik od ti. E, i za kraj još jednom te pitam, jedan mladi igrač, Semir Alić, pomenuli smo ga, bio s vama na pripremama, još tu nekoliko momaka je bilo koji su jesenas bili tu u konkurenciji za sastav, mislim na Almira Brunčevića, Vahid Zimonjić je tu, vratio se u klub, izuzetno mlad momak, još jedan, ima tu još nekoliko momaka, Hamza Kardović takođe bio tu. Kako ti se čini, recimo, kako ti deluju ti igrači generacije 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, čak je Alić? Ti si bio član one generacije 99 koja je bila po meni prilično kvalitetna, ekipa Novog Pazara i koja je igrala kvalitetno takmičenje. Kakvi su sada produkti, trenutno produkti Novopazarske fudbalske škole, na čiji se reorganizacija onako prilično radi i o njoj se dugo govori i očekujemo da u narednim godinama daj konkretne rezultate. Kako se čine ova dečica koja sada izlazi iz te Novopazarske fudbalske škole? Pa mogu da kažem da su to zanimljivi ovaj momci, zanimljivi igrači koji mogu da urade stvarno dosta toga uz ozbiljan rad, uz ovaj ozbiljno shvatanje svega toga i mogu da kažem da imaju kvalitet i Semir Alić i naravno Vahid Zimonjić koji je tu ovaj skrenuo pažnju na sebe i ovaj Hamza Kardović, svi oni, Almir Brunčević, svi oni stvarno su posebna priča za sebe. To su različite pozicije, ali su stvarno mogu biti odlični igrači i odlični su momci pre svega. Ovaj, ja sam i sam produkt te, kako se zove, iz te škole. Ti si u ASU počeo futbol, da kažemo to. Iz ASA sam počeo, naravno, Akademija futbola AS. I onda sam u kadetskoj ovaj, generaciji bio u Novom Pazaru. Ja to da igraš kažem, se 98. godištem, ako se ne veram, isto vreme, ali tako? Pa bilo je 98-99. Da, jeste. I mogu da kažem da uvek iskoče nekoliko mladih igrača iz svoje generacije i da treba da im se da šansa. Ja sam uvek za to, naravno uz kvalitet, a trenutno ga ima. Sede, hvala što si posvetio minute gledalacima Screen Sporta. Navijamo za tebe i Novi Pazar u nedelju protiv Crvene zvezde. Pre svega želimo da ovih 7 preostalih dana prođe u najbolje mogućem redu, da ne bude nekih promjena, nekih povreda. One su vas zaobišle u Antaliji, ali tako? Nije bilo povreda, što se baš ne dešava često, ali odlično. Neka bude tako i ovih nedelju dana, onda spremni na Megdan Crvenoj zvezdi, pa ko bude bolji nek pobedi, nek to bude Novi Pazar. Hvala vam puno. U finišu Screen Sporta, ženska odbojka i muška košarka. Odbojkašice odigrale utakmice 9. kola druge lige Zapad. Novi Pazar, 2 derbija u nizu odigrao posle poraza od Borca u Čačku sa 3:0. Poraz od Mokre Gore u dvorani Pendik posle 5 setova bilo je 3-2 za gošće. 19-25, 25-20, 25-27, 25-17 i 7-15. U Raški, Raška slavila protiv Drine iz Bajne Bašte sa 3:2. Vodeći borac, maksimalan učinak, 9-0, odnos pobjeda i poraza. Slede Novi Pazar i Mokra Gora sa 7-2. Raška je deveta sa, odnosno pobjeda i poraza, 4-5 u narednom 10. kolu. Sloboda Čača, koja je trenutno 6. na tabeli, dočekaće ekipu Hamze Zatrića, ekipu Novog Pazara, dok će u Čačku vodeći borac biti domaćin Raški. I završavamo košarkom. Jedna utakmica druge muške regionalne lige Zapad grupa B odigrana minulog vikenda. To je bio duel 14. kola u Raški. Bane Stari Rad 60-86. Ubedljiva pobjeda Novopazaraca. Bilo je po četvrtinama 17-19, 14-19, 19-19 i 10-19. Stari Rad je četvrti u ovom takmičenju. Odnos pobjede i poraza 7-4. Još jedna ekipa iz Novog Pazara je u ovom rangu. To je koš 0-20. Oni su peti sa skorom 3-8. Ima tu još da se odigra nekih zaostalih utakmice, pa se onda takmičenje nastavlja drugom fazom. Toliko za ovo izdanje Screen Sporta. Ostanite uz Radio Televiziju Novi Pazar. Svako dobro.